Ništa u principu. Pa ja se nadam kao da ćemo napredati polako ka toj Evropskoj uniji, ali treba proći na 7-8 godina, sigurno. Tako da, još je rano, ali vidjet ćemo. Pa bolje da bude veći standard, da imamo veće plate, da bude više zaposlenja i u tom smislu. Veće penzije, pošto sam u penziji, to očekujemo od nove vlade, bez obzira koja bude, ali mislim da će biti demokratska vlada, normalno. Prvenstveno da se ispune to obećanje o Evropskoj uniji, međutim po nekim predviđanjima to neće biti pre 2017. do 2020. a tad mi to neće biti važno. Toliko. Hvala vam. Dragi prijatelji, es für mich eine große Ehre, auch eine große Freude heute Abend auf Einladung von Präsident Tadic und Frau Sinjic bei Ihnen sein zu dürfen. Od ovih izbora pa do našeg članstva u Europskoj uniji čeka nas veliki posao. Neću da obmanjujem ljude i da kažem taj put je popločan samo dobrim, samo srećnim, samo zgodnim okolnostima. Ne, bit će velikog posla i velikog truda. Jake, daj mi snage i